dovoljno samo živeti, reče leptir. Potrebno je malo sunca, malo slobode i malo cveća, zapisao je Andersen. A Abraham Lincoln, najpoznatiji i najznamenitiji američki predsjednik, koji je crnim robovima osigurao slobodu, želeo je da se za njega, posle njegove smrti, kaže: to je bio čovjek koji je uvek čupao korov i sadio cveće tamo gdje je vjerovao da će ono da raste. Zvuk cveća.
Muzika koju smo upravo slušali ponavlja se na jednom savršenom i malom muzičkom instrumentu u unutrašnjem delu našeg uha, koji se zove kohlea ili puž. Kada bi se ovaj puž razvukao, videlo bi se preko 24.000 žica koje trepere i proizvode vibracije, zavisno od visine tona koji čujemo, a pojedinačno je svaka od tih žica povezana sa našim mozgom. Poređenja radi, klavir ima od 230 do 267 žica i 88 dirki, a samo jedno naše uho ima više od 24.000 žica. U spoljašnjem delu uha, kao što znate, je vazduh, a u unutrašnjem tečnost. Zvuk se dakle prenosi iz vazduha u tečnost, naučno neobjašnjivo, ali je u uhu savršeno rešeno preko dve membrane i tri koščice koje su iste veličine od kolevke pa do groba. Znači, to su jedine kosti u našem organizmu koje uopšte ne rastu. Najmanja kost u čoveku je u uhu veličine 2 do 3 mm, zove se uzengija, i u uhu je i najmanji mišić dug tek 15 deo centimetra. Gisele Wattwell već 20 godina proučava uticaj muzike na prenatalni razvoj dece. Fetus je u stanju da čuje zvukove već u 20. nedelji. Ja nikad neću da zaboravim, dok je moj sin bio u stomaku, ja sedim za klavirom i počinje igranka u stomaku. Znači, on je odmah dobio inspiraciju za pokrete. Znači, čuje. Plod živi u vrlo podsticajnoj sredini, punoj zvukova, vibracija, pokreta. Pre svega tu su zvukovi koji dolaze iz tela majke, otkuce iz srca, vazduh koji prolazi kroz pluća, rad creva, ali i glasovi iz spoljne sredine dospevaju do majčine utrobe. Intonacija, naglasak, ritam i melodija dopiru do fetusa bez izobličenja. Nerođene bebe vole laganu, baroknu muziku poput Vivaldija, Hendla, čiji tempo je sličan ritmu našeg srca kada smo smireni. Bebe koju je mama pevala pesmice dok je još bila u stomaku, takva beba će se lakše smiriti pevušenjem i kasnije prepoznajući, umirujući majčin glas i melodiju. Kao što smo čuli, muzika može da smiri i uteši mališana, izrazi pozitivne emocije, učini vreme kupanja ili slaganja slagalica zabavnijim ili da pomogne detetu da utone u san. Izloženost duhovnoj ili klasičnoj muzici od ranog detinjstva podsticajno deluje na jezički, duhovni, društveni i emocionalni razvoj mališana, dok im istovremeno pomaže da usvoje veći fond reči i razviju govor. Šta se to dešava sa našim mozgom kada ga okružimo muzikom? Da bi procesuirao različite elemente, kao što su melodija, ritam, mozak, da tako kažem, pali brojne motore, a najnovija neurološka istraživanja pokazuju da su tada angažovane obe hemisfere našeg mozga i to istovremeno. Muzika znači kompletno aktivira naš mozak i sve ovo se dešava u deliću sekunde. Kvalitetna muzika pomaže razvoju onih delova mozga koji direktno utiču na pažnju, pamćenje, razmišljanje, podstiče vremensko i prostorno rezonovanje i sposobnost učenja
i razmišljanja u slikama, što je veoma važno za orijentaciju u prostoru, a kasnije koristi prilikom učenja viših formi matematike i nauke. Sve više studija pokazuje korelaciju između većih akademskih dostignuća sa decom koja su izložena dobroj muzici. Zato je veoma važno shvatiti da je sa uvođenjem muzike u život deteta potrebno početi što ranije kako bi ono naučilo da voli i ceni dobru muziku. Dobro je koristiti muziku da decu naučimo nečem novom, povezujući pesmu sa aktivnostima. U našoj crkvi već generacija dece uče onu pesmu o Božjoj ljubavi i pokazuju duboka, ne možeš ispod nje, visoka, ne možeš preko nje i na taj način lakše pamte. Učeći pesme, koristeći instrumente, deca uče sklopove koje formiraju zvukovi i ritam, lakše prepoznaju samoglasnike i dele reči na slogove, što kasnije može biti od velikog značaja prilikom osposobljavanja za čitanje. Muzika razvija čulo sluha, snaži koordinaciju i koncentraciju dete koje učestvuje u muzičkim aktivnostima, širi spektar načina na koje obrađuje informacije, stiče znanje i razvija veštine koje ne moraju biti povezane direktno sa muzikom. Razlog tome jeste u činjenici da su iste moždane strukture zadužene za obrađivanje različitih informacija. Pa tako, aktivno bavljenje muzikom može doprineti razvoju moždanih regija koje se takođe aktiviraju prilikom učenja nekog jezika, da li je maternji ili strani, zatim prilikom učenja matematike ili nekog drugog predmeta. Deca kojoj često puštaju kvalitetnu muziku, deca koja sviraju ili pevaju u horu, pokazala su slobodnije i opuštenije izražavanje, manju potištenost i razvijeniju finu motoriku. Deca koja slušaju klasičnu muziku biće ljubaznija, spremnija da pomognu čak 3 puta više u odnosu na vršnjake. A sviranje nekog instrumenta ili redovno pevanje dete će učiniti analitičkim i boljim u rešavanju problema. A evo nekoliko stavki koje naglašavaju značaj zajedničkog pevanja koje većini ovde u crkvi nedostaje. Naime, učestvovanje u zajedničkim muzičkim aktivnostima ima psihološko značenje za svakoga. Kao prvo, razvija osjećanje pripadnosti, smanjuje osjećaj usamljenosti, podstiče samopouzdanje, poverenje. Osobe koje zajedno pevaju razvijaju viši nivo socijalne kohezije i lakše im je da razumeju druge. Emocionalni aspekti muzičke aktivnosti zato podstiču razvoj empatije, saosećanja i veze sa drugim osobama. Kada pevate ili svirate neki instrument, vi jačate imuni sistem, a to nam je najpotrebnije u ovim danima. Previše naglašavamo kako da se branimo. Distanca, maske, a premalo naglašavamo aktivno kako da podstičemo imunitet. Zajedničko uživanje u muzici dodatno zbližava roditelje i decu. Tako muzika porodicama pruža priliku da provedu kvalitetno vreme. Zato Ellen White naglašava važnost pevanja i u crkvi i u domu. Muzika čini svečane prilike još svečanijima, ali ona ulepšava i sasvim obične dane. Dok slušate muziku,
postiče se oslobađanje dopamina. On je prenosioc signala između naših nervnih ćelija, poznatog kao hormon zadovoljstva, koji ima veze sa motivacijom. Zato je poznata uloga muzike u lečenju pojedinih oblika depresije, bolovi, anksioznost u postoperativnom periodu bili su slabije izraženi, a muzika je doprinela i boljem raspoloženju ispitanika u grupi pacijenata koji su operisani od težih srčanih oboljenja. Slušanje muzike i pevušenje pomoglo je grupi gojaznih žena da izgube 20% više neželjenih kilograma zato što muzika odvlači pažnju od hrane i tako sprečava prejedanje. Slušanje klasične muzike može podstaći vizuelno pamćenje i smanjiti vreme potrebno za obavljanje pojedinačnih i motoričkih radnji, vodeći njihovom efikasnijem obavljanju. Ona tako poboljšava sposobnost komunikacije i koordinacije pokreta kod dementnih osoba. Kod bolesnika od Alzheimera paranoja je smanjena skoro 50%, a anksioznost za 30%. Terapija muzikom pokazuje se kao uspešna u procesu oporavka ljudi koji su doživali moždani udar ili neke druge traume leve strane mozga u kojoj se nalazi centar za govor. Takve osobe su se brže osposobile i povratile ovu funkciju. Terapija muzikom je naročito delotvorna u radu sa decom sa smetnjama u razvoju i najčešće se primenjuje kod autistične dece. Pevanje može da pomogne ljudima koji uče jezik da lakše usvoje nove izraze. Učenje tekstova pesama je efikasan način zapamćivanja informacija. Veliki broj osoba je naučio, na primjer, abecedu pevajući pesmu, znate ono, ABC. Naši mozgovi, znači, bolje pamte jezik kada je podešen na muziku, da tako kažem. Generacija mog sina, dve, tri generacije manje i dve, tri više, su bile oformljene u jednu grupu koja se zvala Svitac i oni su pevali pesmu Knjige Novog Zaveta. I dan danas tačno znaju redosled Knjiga Novog Zaveta zahvaljujući toj pesmi. Muzika je znači mentalni multivitamin koji utiče na naše fizičko i kognitivno funkcionisanje. Muzika, kako se ispostavilo, nije manje važna od zdrave ishrane i redovnog vežbanja. Često možete da čujete u vestima da su neki vrhunski sportisti prerano završili svoj život. Preforsirali su se mnogo puta u toku svoje karijere. Istovremeno, imate više dugovečnih pijanista nego sportista. Procesuiranje obrada zvukova započinje u ćelijama mozga koje isto tako kontrolišu otkucaj srca i disanje. Ova veza objašnjava zašto lagana muzika usporava disanje, smanjuje pritisak i puls, oslobađa napete mišiće tenzije, znači deluje smirujuće na celokupni organizam. Dok slušate relaksirajuću muziku, smanjuje se lučenje kortizola, čime smanjujete akutni i hronični stres. Olakšava se bol i teskoba i omogućava zdrav san. Ukoliko je ritam brži, ubrzava se ujedno i disanje i otkuce iz srca. Osobe koje slušaju uzbudljivu, agresivnu muziku često su ljute, uznemirene. Vozači koji u toku vožnje slušaju brze ritmove i bučnu muziku uglavnom su žustri, svadljivi,
sirena mnogo puta se koristi i doživljavaju dvostruko više saobraćajnih nesreća od onih koji slušaju laganu muziku. Najvažnije je decibele držati pod kontrolom. Zato u svim tržnim centrima, šta u pozadini čujete, neku laganu muziku, to stvara osjećaj ugodnosti i navodi vas da ostanete duže. Muzika pak u današnje vreme propagira predrasude, mržnju, disfunkcionalne oblike ponašanja, upotrebu narkotika, nasilje. Mladi uglavnom nemaju svest o tome da to o čemu pevaju njihovi idoli nije realnost i nešto čemu oni treba da teže. Slušanje takve muzike izaziva agresivnost kod dece, a kasnije nasilno ponašanje. Nedavno gledam dete od 2,5 godine koje igra i peva pred TV-om uz neku svoju kao omiljenu pevačicu. I s godinama se sa takvim osobama i vrstom muzike to dete saživi. Mladi danas slušaju mešavinu pop, rap, folk i tehno muzike sa orijentalnim prizvukom. Sadašnja muzika je neka mešavina svih ukusa vezanih sa jednom zvučnom promajom koja ima zadatak da udovolji najniže strasti. Poruke koje šalju tekstovi predstavljaju promociju loših vrednosti, alkoholizma, opojnih supstanci, isticanje nemoralnog ponašanja, kratkotrajne emocionalne veze i sl. Tako se emotivni odnosi banalizuju, a bahato ponašanje ističe kao poželjno. Muzika ne pita za dozvolu da uđe u um. Svako ko je bio izložen muzičkom nasilju, na primjer vozača autobusa koji pusti muziku da se ne bi uspavao, doživao je da mu danima u ušima ozvanja neka pesma ili reči koje nikada ne bi poželao da sluša inače. Ili, na primjer, ujutro uključite da čujete blic vesti i oni puste neku pesmu koju ne možete da se otarasite čitavog dana. Naime, što je neka kompozicija jednostavnija, to lakše ulazi u podsvest i prenosi neku svoju poruku. Zato je važno da biramo kojim ćemo sadržajima izlagati naš um, jer muzika ima moć da oblikuje karakter. Ellen White je napisala: ako muzici dopustimo da nam uzme vreme za razmišljanje i molitvu, onda ona postaje strašno prokletstvo. Mladi često sramote Boga i svoju veru svojim izborom muzike. Dakle, muzika je ili moćan lek ili snažan otrov. Izbor je na nama. Volela bih da donesete ispravne odluke u ovom pravcu uz zvuke himne pod brojem 41. Thank you.
Izrazimo svoju zahvalnost našem stvoritelju i spasitelju svojim dobrovoljnim prilozima. Boži blagoslov, drago mi je da evo, i ove subote imamo priliku da se okupimo. Ja ne znam da li ste primetili, ali mi kao ljudi vrlo često imamo neku tendenciju da naglašavamo razlike više nego sličnosti. Više težimo da ih istaknemo i više o njima govorimo nego što govorimo o onome po čemu, što nam je zajedničko, po čemu smo slični. I ovo me podsjetilo na jednog komičara, ne znam koliko od vas zna George Carlina, koji je u jednom svom nastupu prepoznao ovo. I pričao baš o tome, kaže, puno pričamo o razlikama. I onda se osvrnuo na te male sličnosti koje nas povezuju. Kao što su, na primjer, pogledali ste nekada na sat i onda i dalje niste znali koliko je sati. Ili kada idete u stepenice ili niz stepenice, pa mislite da ima još jedna stepenica, a ono nema. I te neke male sličnosti on je istakao, ali ovdje u biblijskoj pouci imamo jednu veliku sličnost koja nas kao ljude povezuje. Svi smo mi doživljavali trenutke kojih smo se kajali. Trenutke gdje smo želeli da propadnemo u zemlju, da nas proguta zemlja. Trenutke koje, da imamo priliku, vratili bi vreme i uradili bi drugačije. I sve je ovo rezultat naše grešnosti. Naše sklonosti da pogrešimo. I ova pouka ovako počinje. Ono što mi je zanimljivo jeste da celo pismo, Biblija, ne ulepšava stvari. Ona naše, one junake biblijske kojima smo čitali ne boji nekim nerealnim bojama, nego im daje realan opis. I junaci kao što su Mojsije, David, i mnogi drugi, svi su oni imali uspona, ali su imali i padove. I padove Biblija ne prekriva, nego ih opisuje sa jednim ciljem. Sa ciljem da kada mi čitamo i kada se mi osjećamo obeshrabreno, kada se mi osjećamo slomljeno, nedostojno, da možemo da vidimo da su i ti junaci isto tako doživljavali te trenutke i da je Bog bio sa njima, da ih je Bog vodio. I da možemo da se ohrabrimo i da izađemo iz tih naših padova. Jedno je sigurno, a to je da smo svi mi grešni. Ali isto tako iz ove pouke smo vidjeli da je najveći učitelj, učitelj koji je neumorno podučavao svoje učenike, bio Isus. Onaj koji je došao od Boga da nas nauči nekim stvarima. I u ovoj pouci smo izučavali neke trenutke koje je Isus u svom životu, a i pre toga u Starom Zavetu, delio sa pojedincima. Imamo trenutke Isusovog susreta sa buntovnicima. Kako je Isus postupao sa buntovnicima? Opisuje Adam i Eva i ono što su oni uradili. Pobunili su se protiv Boga. I rezultat te pobune koju su Adam i Eva počinili nije bila sreća, već je bio taj osjećaj kajanja, ta grešnost. Doživljavali su strah, počeli su da se boje Boga. Oni su se sakrili od njega. I Bog kada dolazi nakon njihovog prestupa, on ih poziva i kaže: Adame, gde si? Ovo pitanje nije postavio Adamu zato što nije znao gde je.
već da ga navede da razmišlja gde se tačno nalazi u odnosu sa Bogom. Šta je to krenulo naopako? I Adam odgovara, go sam, sakrio sam se. I počinje da priča o tome šta je krenulo naopako, šta je pogrešio. I ono što vidimo da Isus radi, da Bog radi, jeste da dolazi, da ih poziva, da ih traži. Pokušava da ih pronađe. I svakako da zbog tog prestupa koji su oni uradili, kazna će doći. Posledice svake pogreške i svakog greha su neminovne. Ali ono što Isus u ovom slučaju i postupanju sa Adamom i Evom radi, jeste da ne ostavlja ih prepuštenih sami sebi, nego dolazi i deli u toj kazni. Uzima udeo, daje obećanje. Dobit će još jednu šansu. Sam Isus će da postane jedan od njih i da preuzme krivicu. Kazna za greh je smrt. On će da umre. I isto pitanje, isto tako, može da se postavi i nama. Gde si? Gde si u tom odnosu sa Bogom? Da li se kriješ? Mi kao ljudi imamo tendenciju da se krijemo od Boga. Ne prija nam ta svetost. Ne možemo da ga vidimo, a da ostanemo živi, kao što kaže pismo. Ali imamo rešenje. A rešenje je u Isusu. Onaj koji je došao da posreduje između nas i Boga. I ne možemo da dođemo direktno Bogu, ali možemo da dođemo Isusu i On se zauzima za nas. Pismo nas upućuje na Isusa kao na jedino rešenje. I ovo je bio prvi susret o kome smo čitali. Susret Boga sa buntovnim studentom, Adamom i Evom. U nastavku on se susreće sa obeshrabrenim studentom. Sa studentom koji je doživeo veliki pad. Znamo da je Jakov bio jedan od dvojice sinova i šta je uradio da bi uzeo prvenaštvo. Nakon tog trenutka on je bio primoran da pobegne, bio je primoran da se odvoji od svoje porodice i da beži. Nije imao nikoga, bio je sam. I bio je usamljen. Ali onda je usnio san i Bog je došao do njega i ohrabrio ga u tom snu. Bog mu obećava da će da bude sa njim i da ga neće napustiti. I onda kada se Jakov budi, on prepoznaje da mu se Bog javio, naziva mesto tim posebnim imenom i zaklinje se i on sam Bogu da će držati zavet, da će mu biti veran. I da vas pitam u ovom događaju, ko je prvi koji je načinio zavet? Bog je prvi, javivši se Jakovu, zavetovao se njemu da će mu biti veran. Ponovio je zavet koji je dao Avramu i na neki način blagoslovio Jakova. U tom trenutku kada je on bio sam, dao mu je sigurnost da je Sidona i tu u želji da bude sam, da se osami, dolazi žena koja ima zahtev od njega, traži nešto. Ona traži da se njena ćerka isceli. I neverovatnu hrabrost pokazuje uprkos na očigled nekoj Isusovoj hladnoći. I meni je ovaj stih bio mnogo čudan kada sam gledao način na koji se Isus ponaša prema toj ženi. Nismo navikli da ga gledamo tako kao neko ko ćuti, ko kaže, koji se obraća i naziva joj psom. Ali u kulturi u kojoj su oni tada živeli, ovo je bilo nešto što je, neću kažem normalno, ali je bilo razumljivo. Ova žena je shvatila da nije deo tog naroda izabranog koje je Bog izabrao. Ona je bila Hananejka, Hananeji su obožavali vala i bili su neznabošci. Ali ona dolazi i prvi put kada ga oslovljava ga sa sine Davidov.
Ona priznaje da je on Mesija. I ne samo to, nego nakon što ona uporno navaljuje, ona dolazi kod njegovih nogu i klanja mu se. Ona priznaje njega da je on neko ko može da joj pomogne, jedini koji može da joj pomogne. I učenici su bili tu svedoci, mogli su da vide. Ona upućuje ovaj vapaj njemu, sine Davidov, koji je vrlo sličan mnogim drugim vapajima u evanđeljima, ljudi koji su bili slepi i koji se obraćaju Isusu za pomoć. Imamo zapisano u Mateju 9.27 i Mateju 20.30 i 31, gde se ljudi koji su bili slepi obraćaju ovako Isusu. Sine Davidov, pomozi nam. I ova žena radi isto. I zanimljivo je da Isus u neprestanoj komunikaciji sa farisejima, sa književnicima, sa učenim ljudima, nikad nije doživeo ovo. Oni koji su na izgled videli, bili su duhovno slepi. A slepi, kao da su ga videli jasnije od svih ostalih. I ona svojom hrabrošću, svojom upornošću i mudrošću uspeva da dobije ono što je želela. Ona prihvata tu sliku koju Isus koristi, dece i psa, da kaže, ja jesam pas, ali i psi dobijaju mrvice blagoslova što deci pripada. Ja želim mrvice blagoslova onog što imaš da ponudiš. I žena ne mari to, na tu stvar što je upoređena sa psom. Nije joj bitno sve dok će njena ćerka da ozdravi. To je jedino što je bitno. Student je uspeo da ubedi učitelja i dobila je što je želela. I Isus voli kada njegovi studenti, kada mi ulazimo u dijalog sa njim, ulazimo i argumentujemo, borimo se za ono što želimo, uporni smo. I on to ceni. I to vidimo i u sledećem susretu Isusa sa Vartimejem, slepim čovekom koji je tražio isto tako Isusa. Iste reči Vartimej upućuje Isusu. Sine Davidov. I on viče. I ljudi ga utišavaju. Kažu, nemoj, tiše, gospodar prolazi. Ali on viče još jače. I ovaj susret bi mogli da nazovemo susret sa naprednim studentom. Ne piše se puno o Vartimeju, ne znamo puno o njemu, znamo da je bio slep i da je ozdravio. Međutim, vidimo opet ono što smo videli i u slučaju žene Hananejke. Onaj koji je bio fizički slep je mnogo jasnije video Hrista nego što su ga videli oni koji su proučavali pismo. Čak i studenti koji su boravili blizu Isusa, njegovi učenici, dobili su dijagnozu duhovne kratkovidosti. Nisu mogli da prepoznaju potpunosti i da razumeju ono što je Isus podučavao. Ali pored toga, Vartimej ga je dobro video i znao je da samo on može da mu vrati vid. Video je Isusa kao obećanog Mesiju. I on je, da kažemo, napredni student, zato što, nakon što je dobio vid, nije on otišao svojim putem, nije se on vratio da prosi ili tražio neki posao gde može da nastavi dalje svoj život. Ne, on je krenuo Isusovim stopama. Krenuo je da ga sledi putem za Jerusalim, gde će kasnije Isus da da svoj život. On je bio spreman da se odrekne onoga što je imao da da Isusu. Pavle isto govori tako o tome da postoje studenti kojima je za hranu potrebno mleko, ali isto tako ima i naprednih studenata koji mogu da jedu čvrstu hranu. I što više provodimo vreme sa Isusom i što više proučavamo lekcije i što više čitamo o njegovom odnošenju sa drugim ljudima, onome što je on podučavao, to sve više učimo o Bogu i možemo bolje da razumemo ono što je podučavao.
imamo bolju i potpuniju sliku kakav je Bog. Bog nije neko ko će da nas napusti u slučaju Jakova. Nije neko ko će da, iako smo se pobunili protiv njega, ko će da nas zaboravi. Nije neko ko je uživao na nebu dok smo se mi patili, nego je sišao i umro za nas. I u slučaju žene Hananejke, iako smo odbačeni, iako smo prezreni, on i dalje je spreman i želi da nam pomogne. Potrebna je upornost. Potrebno je tražiti ga, proučavati. I ne samo znati o svemu ovome, nego živeti. I ja se nadam da je ova pouka mogla da nam dočara malo bolje Isusa i njegovo ponašanje i odnošenje sa drugim ljudima. Vidimo u njemu da je, da voli ljudski rod, da mu je stalo. I ovo nam puno znači. Samo to što nismo sami, što je uspostavljena veza između nas i Boga, što možemo da mu se vratimo. I jedne reči vrlo čuvene pesme Amazing Grace kažu: nekad sam bio slep, ali sada vidim. Amin. Ovako je kad imate rupu ispred sebe. Iz biblijske pouke koju smo upravo ponovili sa pastorom Stanojevićem, naglasila bih jedan citat Ellen White. Kada se zaista odazovemo vrhovnom učitelju, tada čeznemo da budemo nalik njemu, da činimo njegovu volju i da mu u svemu ugodimo. U društvu Isusa Hrista, kaže ona, dužnost postaje uživanje. Nadam se da ste danas shvatili da je naša dužnost i izbor muzike. Jer ona utiče i na naše fizičko zdravlje, ali formira i naš karakter. Razmišljajte o tome dok uzdižemo svoja srca u hvali Bogu u himni pod brojem 405. Thank you.
Pozvao bih vas da ustanemo da se pomolimo. Dobri naš Oče, hvala ti puno što od početka stvaranja, od istorije ovog sveta, pa sve do tvog ponovnog dolaska, ti si s nama. Nisi nas ostavio, niti si nas napustio. I iako padamo, iako imamo naše ogrebotine, modrice i sve ostalo, ti si tu da nas podigneš i da nas vodiš dalje. Da nam pokažeš put i da nam pomogneš da tim putem koračamo. I hvala ti na tome. U Isusovo ime. Amen. Boži blagoslov svima i od mene. Ja ću vam podeliti samo par informacija danas. Danas će nam biti gost, govornik Živica Lukić, a popodne će govoriti jedan pastor, možda ga i poznajete, on se zove Veljko Milošević. Mislim da će biti zanimljiva propoved, čuo sam sa njim danas i rekao mi o čemu će da govori. Sledeće subote, 14.11. propovedaće pastor Zoran Marcikić, nakon njega pastor ove crkve Danilo Zelenkapić, a nakon Danila pastor Branko Lukić. Vi znate da mi sakupljamo one čepove i dalje želimo da damo doprinos kao adventski sedmog dana u akciji Čep za hendikep, pa kad imate čepove možete nam donesete, mi ćemo na to proslediti uni, a oni dalje. Ali takođe, tokom čitave 2020. ove godine, mi sakupljamo i donacije za ulicu Otvorenog srca. Neka vam ovo bude na srcu. Vi znate da mi puno literature tada podelimo. Možete da donirate novac za ovo preko svojih listica i da napišete zašto se odnosi vaš dar. A isto takođe, kada bude bilo vreme, to je 1. januar, ako bude bila organizovana ova akcija, možete da učestvujete kao volonter i to će nam itekako biti potrebno. Ja vam želim ugodan nastavak bogosluženja i osetite se kao u svojoj kući, jer ono to na kraju krajeva i jeste.
Dobro jutro svima i od mene. Pozdravljam dobrodošlicom sve vas koji ste ovog jutra u molitvenom domu, kao i sve one koji nas prate putem interneta. Na početku ovog drugog dela bogosluženja podelit ću sa vama jednu simpatičnu pričicu. Radi se o čoveku koji je otišao u frizerski salon da se ošiša i skrati bradu. Počeo je neobavezni razgovor sa frizerom i nizale su se različite teme. Iznenada dotakli su se teme o Bogu. Znaš šta, ja ne verujem u Boga, rekao je frizer. Zašto? Upitao je čovek. Vrlo prosto, izađi na ulicu i shvatit ćeš. Da Bog postoji, da li bi bilo ovoliko bolesnih ljudi na planeti? Da li bi bilo napuštene dece? Da li bi bilo ratova? Da Bog postoji, sigurno ne bi bilo ovoliko patnje i bola. Da Bog postoji, sigurno ne bi dozvolio da se dešavaju sve ove ružne stvari. Dakle, nema Boga. Čovek je zaćutao. Zvučalo je kao da frizer ima pravo. On sam nije imao kontraargument. Par minuta je prošlo, frizer je završio svoj posao, čovek je platio, zahvalio se i izašao iz salona. Ubrzo, nakon što je izašao na ulicu, ugledao je čoveka sa dugom kosom i zapuštenom bradom. Izgledao je sav neuredan i nepočešljan. Čovek je na trenutak zastao i posmatrao ovog čoveka. Onda se okrenuo i vratio u frizerski salon. Znaš šta, frizeri ne postoje, rekao je. Kako ne postoje, pitao je frizer. Pa lepo ne postoje, jer da postoje frizeri ne bi bilo neurednih i zapuštenih ljudi, kao što je onaj tamo na ulici preko puta, vidiš. Prijatelju moj, frizeri postoje, samo što svi ljudi ne dolaze k njima, uzvratio je frizer. Tačno, potvrdio je čovek i dodao. Isto tako i Bog postoji, samo što ne dolaze svi ljudi k njemu. Sigurna sam da svi mi koji smo ovde duboko verujemo u postojanje Boga i da osjećamo njegovo prisustvo u našim svakodnevnim životima. Jer najveća radost hrišćanskog života nije biti odnesen u vizi ka Bogu. Najveća radost nastaje kada Bog siđe k nama i obznani svoje prisustvo usred naših slabosti. Naše podizanje na nebo ne može se porediti sa Božim silaskom na zemlju. I zato proslavimo Boga slušajući himnu 48. Samo tebe spase slavim. Ja bih pozvao crkvu da ustanemo da se pomolimo. Kleknut ćemo na kolena zapravo. Sveti i pun milosti, naš nebeski Oče, hvala ti za ovaj blagosloveni dan, za dan kada smo mogli i imali tu slobodu da dođemo u tvoj molitveni dom. Mi ne znamo, Gospode, vremena,
Ne znamo ono što je pred nama, ali verujemo da ćeš nas ti voditi sigurnom rukom. Dokle nam, Gospode, budeš dao slobode, dotle ćemo posećivati tvoj molitveni dom. Gospode, nekada su ljudi u Starom Zavetu, proroci, objavljivali tvoju reč i davali puno nade ljudima. I hvala ti, Gospode, za sve probleme koje imamo u životu. Oni nas guraju, Gospode, k tebi u naručje. Ti nam nisi, Gospode, obećao da ćeš od nas ukloniti vode, reke koje nam prete da nas potope. Nisi nam obećao, Gospode, da ćeš ukloniti vatru i oganj kroz koji treba da prođemo, ali si nam obećao da ćeš biti sa nama. Obećao si nam, Gospode, preko psalmiste Davida, da ćeš nas izbaviti od zamke ptičareve i od ljutog pomora. I hvala ti, Gospode, za taj blagoslov što si sa nama i pomozi nam, Gospode, da uvek u svom životu to imamo na umu. Problema neće nestati, ali ćeš ti biti sa nama i proći ćeš sa nama kroz njih. Hvala ti na svemu, u ime Isusa večno. Amin. U stihu za naša darovanja pročitat ćemo prvo stih iz priča 19.17. Gospodu pozajma ko poklanja siromahu i platit će mu za dobro njegovo. A zatim bih htjela još jedan stih iz Isaije 58.8. Tada će sinuti vidjelo tvoje kao zora i zdravlje će tvoje brzo procvasti i pred tobom će ići pravda tvoja. Slava Gospodnja, bit će ti zadnja straža. Svako od nas bit će odgovoran za darove i premoćstva koja su mu dana kroz Krista. Život je odviše svečan da bismo ga utrošili na ono što je prolazno ili samo na zemaljske stvari. Bog želi da ono što smo primili od njega damo drugima. Samo ako drugima činimo dobro, osiguravamo i sebi dobro. Samo ako drugima u ovom životu delimo darove koje smo od Boga primili, postavljamo sebi dobar temelj za budućnost i za večnost. To ne znači da se spasenje kupuje dobrim delima, ali dobra dela su rod prave vere. Dokaz je da je u nama Hristov duh, duh ljubavi i saučešća i da smo pravi Boži pristavi. Svim verim upraviteljima Isus će onaj dan svog slavnog dolaska uputiti milostive reči. Hodite blagosloveni Oca mojega, primite carstvo koje vam je pripravljeno od postanja sveta. Molim đakona da priđu. Molim crkvu da ustane dok se budemo molili.
Oče i Bože naš, Tebi smo zahvalni ovoga dana na svim Tvojim blagoslovima koje smo primili u proteklom periodu, ali Te molimo i sigurni smo, Gospode, da ćeš nas i dalje voditi svojom svetom rukom, onako kako je najbolje za nas, i da ćeš nas dovesti, jer možeš učiniti sve što si započeo u nama. Hvala Ti za ovaj novac koji smo mogli prineti u Tvoju blagajnu, Gospode dragi, a molimo Te za blagoslove i nad onima koji nisu danas sa nama, za njihovo zdravlje i za napredovanje dela Tvojega. U svemu smo Ti, Gospode, zahvalni, kroz veliko ime našeg Spasitelja. Amin. Kao što ste već razumeli, današnja subota posvećena je zdravlju i u proteklim nedeljama pa i proteklim mesecima verujem da nema dana kad nismo razmišljali o zdravlju i o bolestima. Ali današnja ideja je da o zdravlju razmišljamo na neki malo drugačiji način. Sa nama je Živica Lukić i ona će nam izneti svoju temu. Doktorka, izvolite. Hvala na najavi. Ja bih pozdravila sve vas koji ste prisutni ovde u molitvenom domu. Ako postoji internet prenos, pozdravljamo i sve one koji nas prate tim putem. Nekako često govorimo sa ovoga mesta o molitvi, a možda nepravedno zanemarujemo post koji svakako nam je Bog ostavio da uvek prati usrednu molitvu. Post je svojevrstan spoj duhovnog i telesnog. I kroz ovu temu pokušat ćemo da odgovorimo na pitanja da li je post samo puko gladovanje, dakle neunošenje hrane, kako se o tome govori u naučnim medicinskim tekstovima, jer fiziologija ima poseban jedan deo ove nauke, dakle postoji koji izučava fiziologiju gladovanja. Ili u tim momentima kada ne unosimo hranu, se možda nešto više dešava u našem organizmu. Da li post ima jednu drugačiju, višu duhovnu dimenziju? Post je poznat u mnogim religijama. Muslimani upražnjavaju post na jedan njima svojstven način. Dakle, u noćnim satima je dozvoljeno uzimanje hrane, dok u toku dana, dok traje takozvani post Ramazan, ova populacija ne uzima hranu. Što se tiče pravoslavnog naroda koji pretežno živi na našim prostorima, upražnjavaju post tako što pripremaju hranu na jedan određeni način, na ulju ili na vodi. Takođe, možda se odriču određene vrste hrane. Dok mi kao adventisti, ljudi koji imamo Božju reč, otvaramo je, poznajemo pismo, poznajemo jednu drugačiju vrstu posta. Najčešće je to 24-časovni post, dakle 24-časovno neuzimanje hrane i vode. Postoji i post koji duže traje. Recimo, ja poznajem neke starije osobe koje su postile i po više dana. Kažu da samo početak je težak, a kasnije gotovo da i ne osetite da ste gladni.
Gotovo cijela priča oko posta je, tu je zapravo uključen metabolizam glukoze, najprostijeg šećera koji mi možemo da unesemo u naš organizam. Mi možemo putem hrane da unesemo i složenije šećere, recimo fruktozu ili laktozu, također skrob kao složeniji polisaharid. Međutim, svi oni moraju da se razgrade do glukoze kao najprostijeg šećera da bi mogli da budu apsorbovani u našu krv i da kao takvi mogu da se iskoriste u našem organizmu. Normalne vrednosti glukoze u našoj krvi se kreću, grubo rečeno, od 3 do 6 milimola po litru. Zapadnoevropske zemlje koriste neke drugačije vrednosti, to su miligrami po decilitru i normalne vrednosti su negde oko 90 miligrama po decilitru. Međutim, i to nije tako striktno. Referentne vrednosti su različite i razlikuju se čak od laboratorije do laboratorije, pa tako recimo neko celog života ima normalne vrednosti šećera oko 4 milimola, dok neko ima 5,8 recimo i kod njega je to tako tokom celog života i ne pokazuje nikakve neke znake narušavanja zdravlja zbog tih svojih takvih vrednosti glukoze. Šta se dešava u našem organizmu kada ne unosimo hranu? Prvih 8 časova se potrebe za glukozom zadovoljavaju iz unetog poslednjeg obroka. Ako i nakon toga ne unesemo hranu do 24 časa, potrebe će se zadovoljavati iz glikogena. To je jedan depo glukoze. Uglavnom je smešten u našoj jetri. Oko 160 grama naše jetre je zapravo taj glikogen i oko 5% svih jetrinih ćelija sadrži upravo ovu materiju. Znači, glikogen kao rezervu glukoze za potrebe kada ne unosimo hranu. Vidimo da je to zaista jedan složeni mehanizam koji postoji u našem organizmu i koji nam je Bog dao da na taj način možemo da funkcionišemo u toku posta. Glikogen je sastavljen od mnogobrojnih lanaca glukoze i kada čak i u dužem vremenskom periodu gladujemo, on se u potpunosti ne razgrađuje, nego ostaje njegovo jezgro ili nukleus na koji se kasnije nadovezuju novi molekuli kada ponovo budemo uneli hranu i opet se popunjavaju ovi depoji. A šta se dešava ako ni nakon 24 sata ni dalje ne unosimo hranu? Bog se i za to postarao. Dakle, nakon toga naš organizam ima takvu mogućnost da glukozu sintetiše, stvara iz potpuno neugljenohidratnih komponenti. Iz masti, iz mlečne kiseline, iz aminokiselina koje su, da kažemo, nus produkt. Sve ove tri komponente koje smo nabrojali predstavljaju u stvari neke nus produkte u našem organizmu. Glicerol se recimo oslobađa iz masnog tkiva, aminokiseline iz proteina i na taj način se odvija jedan proces koji se označava kao glukoneogeneza. To je ovako malo složena kovanica i kada bi se prevelo sa latinskog, to bi značilo jedno potpuno novo stvaranje glukoze iz neugljenohidratnih komponenti. Koliko je zaista složen ovaj mehanizam, to je stvarno jedna neverovatna stvar. Kada pogledamo
u biohemiji sve te formule kojima može da se zapiše ova hemijska reakcija. Biohemijska reakcija, to je jedno Božje čudo koje je on nama dao. Tako da i u toku dužeg gladovanja imamo podmirene potrebe za glukozom. Na ovaj način, putem ovog potpuno novog stvaranja glukoze, dolazi do svojevrsnog recikliranja ovih materija koje smo pomenuli i na taj način naš organizam, oslobađajući nešto što mu je bespotrebno, on to reciklira i stvara materiju koja mu je potrebna. Zašto je glukoza nama toliko potrebna? Pre svega za normalno funkcionisanje moždanih ili nervnih ćelija. Jer one nemaju mogućnost da koriste nikakvo drugo gorivo, pogonsko, da kažemo, osim glukoze. Druge ćelije našeg organizma imaju sposobnost da iskorišćavaju i masti, ali mozak nema tu mogućnost. On potpuno zavisi od nivoa glukoze u krvi. Tako da vidimo da kada postimo, Bog je omogućio da mi možemo imati dovoljan nivo glukoze i ne samo to. Tokom posta dolazi do svojevrsne preraspodele krvi u našem organizmu. Krv ne mora da ide u želudac na varenje hrane, već ta krv koja bi se tu dopremila u ovom slučaju odlazi do mozga i mozak sasvim rasterećeno može da funkcioniše. I to objašnjava zašto je Bog baš odredio post da u to vreme možemo da proučavamo, da možemo da se molimo i da na ovaj način kada naš mozak možda mnogo bolje radi, možemo da dostignemo jednu višu zajednicu sa Bogom. Takođe, tokom posta dolazi do rasterećenja našeg krvotoka. Ljudi koji imaju problem sa otocima, na nogama recimo, koji imaju možda neke kardiovaskularne poremećaje i postoji ta srčana slabost, tako da srce ne može da u potpunosti zadovolji potrebe organizma svojim radom i da se isfiltrira dovoljna količina krvi koja bi otišla do bubrega, onda na ovaj način kada mi tokom posta ne unosimo tečnost, mi rasterećujemo svoje srce i sva ona zaostala količina tečnosti u cirkulaciji se tom prilikom isfiltrira i možda je i poznato onima koji uzimaju diuretike da tokom posta možda moraju i da preskoče tu svoju terapiju, jer bi im to dodatno snizilo krvni pritisak. Što se tiče nekih poremećaja koji nastaju u slučaju prisutnih nivoa glukoze, prisutnog nivoa glukoze u krvi u većoj meri nego što je to normalno, nama je poznata šećerna bolest ili diabetes mellitus, koja nastaje kada te vrednosti prelaze 6 milimola po litru. Ni to nije striktno, tu se sprovode dodatna ispitivanja kojima se utvrđuje da li šećerna bolest zaista postoji, da li je potrebno uključiti neku terapiju u vidu oralnih antidijabetika, znači koje se uzimaju u vidu tableta, ili pak treba uključiti insulin kao hormon. Dva hormona koja su najvažnija za regulaciju glukoze u krvi jesu glukagon i insulin koje stvara pankreas. Jedan složeniji deo pankreasa, to je organ koji se sastoji iz dva dela. Jedan njegov deo stvara sokove za varenje hrane, a drugi deo je jako složen, predstavlja žlezdu sa unutrašnjim lučenjem i direktno u krv izlučuje ova dva hormona, glukagon i insulin, koji regulišu nivo vrednosti glukoze u našoj krvi.
Znamo da u našoj crkvi deca ne poste, je li tako? Starije osobe koje imaju zdravstvenih problema i koje uzimaju nekakvu terapiju mogu po svojoj savesti da urede sebi post onako kako to mogu da izdrže, da možda preskoče jedan ili dva obroka, kako ko može, i svako po svojoj savesti najviše što može na tom polju da pruži. Post u Bibliji se spominje na mnogo mesta. I sada ćemo povezati taj telesni deo sa onim duhovnim. Mi ćemo se osvrnuti samo na one događaje kada su postili pojedinci ili kada je postio ceo narod, kojima Biblija posvećuje najveću pažnju i možda najviše prostora. Prvo ćemo pomenuti post u Mispi. I volela bih da pročitamo taj tekst. Naći ćemo ga u 1. Samuilovoj, 7. poglavlje, i čitat ćemo od 1. do 15. stiha. Kaže, tada dođoše ljudi iz Kirijat Jarima i uzeše kovče gospodnji i odnesoše ga u kuću Avinadavovu na brdu. A Eleazara, sina njegova, posvetiše da čuva kovče gospodnji. A kad kovčeg osta u Kirijat Jarimu, prođe mnogo vremena, 20 godina, i plakaše sav dom Izraeljev za gospodom. A Samuilo reče svemu domu Izraeljevu govoreći, ako se svim srcem svojim obraćate ka gospodu, povrzite tuđe bogove između sebe i Astarote i spremite srce svoje za gospoda. Njemu jedinomu služite, pa će vas izbaviti iz ruku filistejskih. I povrgoše sinovi Izraeljevi vale i Astarote i služiše gospodu jedinomu. Potom reče Samuilo, skupite svega Izraelja u Mispu, da se pomolim gospodu za vas. I skupiše se u Mispu i crpući vodu proljevaše pred gospodom i postiše onaj dan i onda rekoše, sagreši smo gospodu, i Samuilo suđaše sinovima Izraeljevim u Mispi. A Filisteji kad čuše da su se sinovi Izraeljevi skupili u Mispu, izidoše knezovi filistejski na Izraelja, a kad to čuše sinovi Izraeljevi, uplašiše se od Filisteja. I rekoše sinovi Izraeljevi Samuilu, ne prestaj vapiti za nas ka gospodu Bogu našemu, e da bi nas izbavio iz ruke filistejskih. Tada Samuilo uze jedno jagnje, odojče, i prinese ga svega gospodu na žrtvu paljenicu i vapi Samuilo ka gospodu za Izraelja i usliši ga gospod. I kad Samuilo prinošaše žrtvu paljenicu, približiše se Filisteji da udare na Izraelja, ali zagrme gospod grmljavinom velikom u onaj dan na Filisteje i smete ih i biše pobijeni pred Izraeljem. A Izraeljci izidoše iz Mispe i poteraše Filisteje i biše ih do pot Vethar. Tada uze Samuilo kamen i metnu ga između Mispe i sena i nazva ga Even Ezer, jer reče, dovde nam gospod pomože. Tako biše pokoreni Filisteji i više ne dolaziše na među Izraeljevu i ruka gospodnja bijaše protiv Filisteja svega veka Samuilova. I povratiše se Izraelju gradovi koje bijahu uzeli Filisteji Izraelju od Akarona do Gata i međe njihove izbavi Izrael iz ruku filistejskih. I bi mir među Izraeljem i Amorejima, a Samuilo suđaše Izraelju svega veka svojega. Možemo malo da se vratimo unazad. Nismo čitali tekstove koji prethode ovom poglavlju, ali svima nama je dobro poznat događaj kada je kovče gospodnji otet. I kada su Filisteji odneli kovčeg u svoju zemlju. Znamo da su ga premeštali iz grada u grad. Bio je u Azotu, u Akaronu, u Gatu i tamo su ljudi patili i
bili su svesni da nevolje na njih dolaze upravo zato što u svojoj sredini imaju Izrailjevu svetinju. Zato su molili svoje knezove da se kovčeg vrati u zemlju Izrailjevu. I tako su filistejski knezovi na način kako su oni znali i sa svojim shvatanjima stavili kovčeg na nova kola i sa nekim poklonima koje su uz to pripremili poslali natrag ka Izraeljcima. To je bilo vreme žetve i izraelski narod je bio na svojim gumnima i tog dana je bila velika radost kada su videli kovčeg gospodnji, ali nažalost i velika pogibija. Poginulo je na hiljade ljudi jer usudili su se, kako Božja reč kaže, da zagledaju kovčeg gospodnji. Duh proroštva kaže da Filisteji, iako su bili neznabožački narod, nisu se usudili da otvaraju kovčeg, jer su znali i čuli su pripovedanje kako je ovaj kovčeg i Bog koji je nad njim nastavao pomagao izraelskom narodu u njihovom putovanju kroz pustinju i ratovanju sa svojim neprijateljima. Međutim, izraelski narod i pored sveg znanja, kaže, usudili su se da zagledaju kovčeg. I zato se i desila ova pogibija. I onda su oni odlučili da kovčeg ostave u kući ovog levita i da njegov sin Eleazar se o njemu stara. I videli smo iz teksta da je kovčeg ovde ostao punih 20 godina. A onda, kada je ruka neprijateljska toliko tištala i pritiskala izraelski narod, odlučili su da potraže Boga. Zamolili su Samuila da pozove narod u Mispu na jedan veliki post, veliko pokajanje, da prinesu žrtvu, e da bi li ih Bog čuo i opomenuo ih se. I vidimo iz tekstova koje smo čitali iz Božje reči da Bog ih je čuo i te kako i pomogao im. I to na jedan čudnovat način. I ne samo za tada, nego i za dugo vremena njihov narod je imao mir. Dakle, ujedinjeni post i molitva mnogo mogu pomoći. I kada su pojedinci u pitanju, ali mnogo više i kada je u pitanju molitva i post čitavog naroda. A kako je bilo u dane carice Jestire? O tome možemo da čitamo u trećem poglavlju. Zapravo u četvrtom poglavlju. I čitat ćemo od prvog stiha pa nadalje. A Mardohej dozna sve što bi razre haljine svoje i obuče se u kostret i posu se pepelom i pođe po gradu vičući iza glasa gorko. I dođe do pred vrata careva, jer ne bijaše slobodno ući na vrata careva u kostreti. I u svim zemljama u koje god mesto dođe reč careva i zapovest njegova bi velika žalost među Jevrejima i post i plač i jauk. I mnogi u kostreti i pepelu ležahu. I dođoše devojke Jestirine i dvorani njezini. I javiše joj. I carica se ožalosti veoma. I posla haljine da preobuku Mardoheja i da skinu s njega kostret, ali on ne primi. Tada dozva Jestira Ataha dvoranina careva, kojega joj bijaše dao da je služi, i zapovedi mu za Mardoheja da razabere šta mu je i zašto. I otide Atah ka Mardoheju na ulicu gradsku, koja bijaše pred vratima carevim. I Mardohej mu kaza sve što mu se dogodilo i za srebro što je obrekao Aman dati u carevu riznicu za Judejce da ih istrebe. I prepis od zapovesti koja bi proglašena u Susanu da se istrebe,
dade mu da je pokaže Estiri i javi i da joj naruči da otide k caru i da ga umilostivi i da ga moli za svoj narod. I sada znamo kako se odvija dalje ovaj tekst, da ne čitamo baš sve stihove, kako je Estira odgovorila Mardoheju, a Mardohej njoj opet poručuje: nemoj misliti da ćeš se mimo sve Judejce izbaviti u domu carevu, jer ako ti uzmučiš sada, doći će pomoć i izbavljenje Judejcima s druge strane, a ti i dom oca tvojega poginućete, i ko zna nisi li za ovako vreme došla do carstva. Tada reče Estira da odgovore Mardoheju: idi skupi sve Judejce što se nalaze u Susanu i postite za me, i ne jedite ni pijte za 3 dana, ni danju ni noću, i ja ću sa svojim devojkama postiti takođe, pa ću onda otići k caru, ako i nije po zakonu, i ako poginem, neka poginem. Znamo da Estira nije poginula, nego i u ovom slučaju Bog je svom narodu dao veliko izbavljenje. Takođe možemo da se vratimo malo nazad i sa, kada je u pitanju Božja reč, i da vidimo pozadinu i ovog događaja. Ni u ovom slučaju nije Bog bio taj koji je želeo da Božji narod strada ovde u tuđoj zemlji. On je njima dao priliku da se vrate. I kada je Darije izdao dekret povoljan po izraelski narod i omogućio im da mogu da se vrate u svoju domovinu, samo je 50.000 ljudi se vratilo. Oni nisu želeli da se izlože dugom putovanju i poteškoćama na tom dalekom putu, već mnogi od njih, kako Duh proroštva kaže, su tu zasnovali svoje porodice, imali svoje poslove, svoje imanja, kuće, i nisu želeli da se vrate u svoju zemlju. A Bog je ipak želeo da se oni vrate, jer je u svom proviđenju znao da će naići teški trenuci po njih. Međutim, ipak ih nije ostavio. Vidimo da je Estira postila zajedno sa svojim dvorkinjama i takođe poručila i Mardoheju da skupi sve Judejce koji žive u carskom gradu Susanu, i oni su se objedinili oko posta i molitve, i Bog je svakako silno delovao u korist svog naroda. Takođe, ne samo u tom momentu, nego je učinio da dekret smrtni koji je bio izdat za njih, za izraelski narod, da bude preinačen i da Izraelci mogu da se obračunaju sa svojim neprijateljima. Tako da umesto jedne opšte žalosti, kako je ceo ovaj događaj počeo, sada se stanje pretvara u jednu opštu radost za izraelski narod, i od tada je počeo da se slavi jedan veliki praznik za izraelski narod. Takođe možemo pomenuti i post iz knjige proroka Jone. Znamo da Jona nije baš bio oduševljen Božim pozivom da ode u Nineviju i da tom neznabožačkom gradu propoveda. Međutim, Bog je bio uporan. On je poštedeo Joni život i opet ga vratio i uputio tamo gde je trebalo da ide i da ovom narodu iznese Božju poruku. Jona je ovog puta otišao i išao po gradu vičući da se pokaju. Vest je stigla do cara i car je prihvatio Božji poziv, shvatio je ozbiljnost i uvideo koliko je grešan i on i njegov narod. I odlučio je da pozove ceo svoj narod na post. Kaže, od najmanjega do najvećega, što znači da verovatno je sve to važilo i za decu, ali ne samo za ljude, već i za stoku.
Ništa nisu jeli i ništa nisu pili, sedeli su u kostreti i vapili ka Bogu i molili se da im Bog oprosti i da se opomene njihovih grehova. I vidimo da u ovom slučaju, iako nije u pitanju bio Božji narod, nego jedan neznabožački narod, Bog je poštedeo celo carstvo i njihovog cara i Božje ime se proslavilo. Jednom prilikom Isusa su pitali zašto njegovi učenici ne poste, a Jovanovi učenici poste. I Isus im je odgovorio da nije došlo vreme kada njegovi učenici trebaju da poste i da žale, jer za sada je još uvek ženik sa njima. A kad se on bude oteo od njih, doći će vreme kada će trebati da poste. Evo šta kaže duh proroštva o tome. Kakvu su priliku za radost imali učenici koji su uživali posebno pravo da hodaju i razgovaraju sa veličanstvom neba? To nije bilo vreme njihovog tugovanja i posta, nego će doći vreme, rekao je on, kada će se oteti ženik od njih i onda će postiti. Kada budu videli svog gospoda raspetog, učenici će tugovati i postiti. I za nas danas je vreme da postimo. Kaže takođe u duhu proroštva da oni koji danas poste, u dane gladne bit će siti. U dane velike nevolje, kada će Božji narod biti progonjen, kaže, utočište će vam biti u gradovima na stenama i hrane vam se neće oteti i vode vam se neće premicati. Bog će svom narodu u te dane dati hranu i utočište i postaraće se za njih. Imamo i molitvu carinika i fariseja. Ja bih voljela da ukratko iz Božje reči pročitamo i o tome. Čitamo u Luki 18. poglavlje 9 do 14. To su jako lepi tekstovi i ne bih voljela da ih prepričavamo. A i drugima koji mišljahu za sebe da su pravednici i druge uništavahu, kaza priču ovu. Dakle, Isus priča o cariniku i fariseju. Dva čoveka uđoše u crkvu da se mole Bogu, jedan farisej, a drugi carinik. Farisej stade i moljaše se u sebi ovako: Bože, hvalim te što ja nisam kao ostali ljudi, hajduci, nepravednici, preljubočinici ili kao ovaj carinik. Postim dva puta u nedelji, dajem desetak od svega što imam, a carinik izdaleka stajaše i nešćaše ni očiju podignuti na nebo, nego bijaše prsi svoje govoreći: Bože, milostiv, budi meni grešnome. Kaže vam da ovaj otide opravdan kući svojoj, a ne onaj, jer svaki koji se sam podiže, ponizit će se, a koji se sam ponižuje, podignuće se. Ovde čitamo o dva različita molitelja. Carinik je naglašavao svoju pravednost, naglašavao je kako on posti dva puta u sedmici i on se zapravo nije ni molio, nego hvalisao. Za razliku od zapravo fariseja. A carinik je, kaže, bijući se u prsi svoje i u uglu, kleknuvši, nije uzdizao sebe, već je poniženo molio se Bogu da mu oprosti njegove grehe. I Božja reč nam kaže da je ovaj drugi otišao opravdan, a ne farisej.
Na kraju da kažemo i o postu koji je upražnjavao sam Isus Hristos, naš spasitelj. On je bio kušan u pustinji kada je prethodno 40 dana postio. On je bio u takoj prilici da je trebalo da otkupi Adamov greh. Tamo gde je Adam pao i sagrešio, upravo na polju apetita, naš spasitelj je trebao da taj greh otkupi. On je 40 dana postio i kada mu je bilo najteže, tada je đavo pristupio da ga kuša. Isus je pokazao u čemu se sastoji pravda i ukazao na Boga kao na njen izvor. Sada se okrenuo praktičnim dužnostima, u davanju milostinje, u molitvi, u postu. Govorio je on, ne treba ništa činiti što bi privuklo pažnju ili što bi zadobilo slavu za sobstvenu ličnost. Iskreno dajmo za dobro siromašnih koji pate. U molitvi neka duša bude u vezi sa Bogom. U postu ne idimo pognute glave i srcem ispunjeni mislima o sebi. Srce fariseja je pusta i nekorisna zemlja na kojoj nikakvo seme božanskog života ne može da napreduje. Onaj koji se bezuslovno počini Bogu podarit će najprihvatljiviju službu. Druženjem sa Bogom ljudi postaju njegovi saradnici, otkrivajući u ljudskoj prirodi njegov karakter. I pročitaćemo najpoznatiji stih o postu koji nalazimo u Isaiji 58. poglavlju od 3. do 12. stiha, o tome čitamo. Mi nećemo čitati sve te tekstove, možda ćemo pročitati samo ključni stih. Šesti stih. A nije li ovo post što izabrah da razvežeš sveze bezbožnosti, da razrešiš remenje od bremenja, da otpustiš potlačene i da izlomite svaki jaram? Nije li da prelamaš hleb svoj gladnome i siromahe prognane da uvedeš u kuću? Kad vidiš gola da ga odeneš i da se ne kriješ od svoga tela. I dalje, tada će sinuti videlo tvoje kao zora i zdravlje će tvoje brzo procvasti i pred tobom će ići pravda tvoja, slava gospodnja bit će ti zadnja straža. Tada ćeš prizvati i gospod će te čuti, vikaćeš i reći će evo me, ako izbaciš između sebe jaram i prestaneš pružati prst i govoriti zlo. Dakle, vidimo da Isus je često upražnjavao post i molitvu. Neka i nama danas to bude na srcu. Da se molimo, da postimo, jer molitva, usrdna molitva poniznog Božijeg sluge pokreće moćnu Božiju ruku. O tome možemo da čitamo u tekstovima iz duha proroštva. Ako nismo zadovoljni svojim sobstvenim duhovnim stanjem, možemo postiti i moliti se. Ako nismo zadovoljni stanjem u crkvi, možemo takođe postiti i moliti se. Verujem da sve ovo što se dešava nikome od nas nije milo u ove dane, a verovatno će doći još teža vremena. Ako nismo zadovoljni stanjem u društvu, takođe možemo postiti i moliti se. Jer vidimo da Boži narod, kada je bio ujedinjen, kada se molio usrdno i postio, Bog je uvek silno odgovarao na njihovu molitvu. I to čudima, velikim čudima koje su pratile pokajanje, poniznost, post i molitvu. Jer naš rat nije sa krvlju i mesom, kako kaže Božja reč.
Naš rat je sa poglavarima i vlastima ovoga sveta i sa duhovima pakosti ispod neba. A Isus nam je primer u tome kako se treba boriti protiv ovakvih neprijatelja. Postoji tri vrste oružja koje nam je Bog ostavio. To je pismo, to je molitva i to je post. Isus ih je upražnjavao i nas poziva da ih koristimo. Ta duhovna oružja koja nam mnogo mogu pomoći. Neka nam Gospod zaista pomogne da kao narod budemo ujedinjeni, da se molimo, da postimo za ono što nam je na srcu i za vremena koja dolaze, a Gospod će svakako biti sa nama. Molimo se za naše spasenje, molimo se za spasenje ljudi oko nas do kojih nam je stalo, da svi tako zajedno možemo ući na vrata u večni grad. Amin. O, kako volim molitvu, taj tihi sveti čas, kad Bogu srce izlivam i slušam njegov glas. To su reči pesme čijom ćemo melodijom završiti ovo bogosluženje, a nakon odsvirane pesme u molitvi će nas voditi sestra Živica. Pre nego što pognemo glave na molitvu, zamolila bih vas da mi ne zamerite što ću u molitvi pomenuti jedno ime. To je ime jedne devojčice, pošto je ovo zdravstvena subota, jedno naše adventističko dete iz moje familije, meni jako drago, koje ima zakazanu operaciju za četvrtak na srcu. Tako da nemojte mi zameriti, a setite se i vi u svojim molitvama. Takođe bih pozvala sve vas da se molite posle ove javne molitve za sve one koji su vam na srcu, a do čijeg ozdravljenja vam je stalo. Sada ćemo pognuti glave na molitvu. Gospode i Oče naš, dragi i silni, hvala ti pre svega na tvojoj žrtvi, na otkupljenju, na svemu što si nam darovao u svom sinu. Molimo te, pomozi nam da možemo kao tvoj narod da budemo ujedinjeni u tebi, da možemo da koristimo post, molitvu, da možemo da proučavamo tvoju reč, da možemo da se borimo u ovoj borbi vere.
Molimo te, Gospode, ti nas vodi u ova teška vremena i pomozi nam da uvek budemo na tvom putu. Pošto je ovo zdravstvena subota, mi te molimo za svako tvoje dete koje ima zdravstvenih problema i kome je tvoja pomoć potrebna. Jer znamo da si ti najveći lekar i da tvoja ruka nije okraćala da možeš izlečiti i spasiti. Molimo te ovom prilikom i za malu Dinu, pomozi joj, vodi lekare koji budu radili njenu intervenciju i pomozi, Oče dragi, da sve bude na hvalu i slavu tvoga imena. Mi te molimo, budi sa nama i sa celim tvojim narodom, vodi nas do tvog dolaska, a mi se u tvoje ruke predajemo i radujemo se skorom susretu sa tobom. U Hristovo ime te sve ovo molimo i zahvaljujemo na svemu. Amin.